Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam ruski boršč. Mi smo more krvi prolili za bratstvo i jedinstvo naših naroda. I nećemo nikome dozvoliti da nam dira ili da nam ruje iznutra da se ruši to bratstvo i jedinstvo. Jedna naša republika ne bi bila niko i ništa da nismo svi zajedno. A mi moramo stvarati svoju istoriju. Svoju jugoslavensku socijalističku istoriju jedinstvenu u buduće. Verovatno se pitate zašto sam ovako obučena kao Titova pionirka. Pa danas je 25. maj, dan mladosti. U stvari, Titov rođendan. Za sve one koji su rođeni u SFRJ, vrlo dobro znaju koliko nam je ovaj praznik značio. E, povodom toga, odlučila sam da ovu celu nedelju posvetim Titovom kuvaru i receptima koje je on služio u svojoj rezidenciji i gde je, recimo, gostovao kao državnik i jela koja su služena tamo. Inače, moram da kažem, i ovaj 25. maj je rođendan moje ćerke. Dobro jutro, dragi slušalci. Ponovo je sa vama Rani glas Beograda. Danas je 4. maj 2000. godine. Slušate emisiju Da li se sećate? A naša današnja tema je... Pokušajte da pogodite sami. Neka vas ova pesma podsjeti. Unine svih nas iz 50 i neke za zakletvu ti tu ja spevo sam stih. Ne spominjem prošlost ni bitke daleke, jer rođen sam tek posle njih. Al život pred nama još nikada skriva i preti nam preti ko duboki vid. Ja znam da nas čeka još sto ofanziva, jer moramo čuvati mi. Računajte na sumnjaju neki da noći na poveža noć, jer slušamo voče i sviramo noć. Al negde u nama je pitarka slav i kažem vam šta dobro znam. Računajte na nas. Dobila sam na poklon ovaj divan kuvar gde su svi ti Titovi recepti i današnje jelo je u stvari posvećeno Rusiji, odnosno nekadašnjem SSSR-u, zato što je boršč tradicionalno rusko jelo. 1977. godine je Tito posetio Sibirsku oblast, gde je lično Brežnjev bio prisutan dok se boršč spremao. E pa sad ću ja pokušati da vam pripremim taj isti boršč. Krećemo iz početka. Imamo jedno lepo parče junetine, koju ću da sečem na trakice. Bitno je da sva jela pripremimo unapred, odnosno da sve sastojke koji su nam potrebni, da prvo iseckamo da bi posle mogli lepo da kuvamo i da dodajemo jednu po jednu namirnicu. Sečemo prvo junetinu. Tačni sastojci će vam biti na kanalu, naravno i na Instagram profilu. Ja ću vam sada samo govoriti namirnice koje sam upotrebila. Ovde sam naravno uzela manju količinu, ali tačni sastojci će vam već biti na dnu YouTube-a ili na Instagramu. Kada sam isekla junetinu, imam par roštiljskih kobasica. Ja sam ovde uzela malo ljuću varijantu. Vi, naravno, ako ne volite ljuto, vi ne morate. I kobasicu stavljam sa strane. Zatim, celer, šargarepu i peršun. Takođe ću da sečem na kriške. Odnosno, tanje listiće. Jer slušamo ploče i sviramo rok.
Isekli smo meso, kobasicu, šargarepu, peršun i celer. Osnovni sastojak bošća je cvekla. Cveklu sam izrendala, ali ono što sam uradila, iscedila sam je među prste i ostavila sam sok koji će nam trebati posle za serviranje. Pokazat ću vam naravno kako, a možemo polako da krenemo sa pripremom bošća. Naravno, stavila sam na dno šerpe, stavila sam malo ulja. I sada prvo stavljam meso i kobasicu. Potrebno je samo da se uhvati korica sa svih strana, a onda ćemo dodavati polako ostale sastojke. Polako nam se meso krčka sa kobasicom i odmah ću da ga začinim. Začini su vrlo jednostavni za borč. Znači, samo so i biber. Dodajem zatim šargarepu, peršun i celer. Računajte na nas. Sumnjaju neki da noci nas. Dok mi se ovo sve lagano krčka, uzet ću glavicu kupusa. Iskoristit ću samo recimo trećinu glavice, s tim što ću kupus da isečem na kockice. Odvojite naravno listove koji su lošiji, odnosno malo oštećeni, i sada kupus sečem na kockice. Računajte na nas. Dodajem zatim cveklu. Dodajem kupus. Još ću malo da posolim. Naliću sam malo vode, zato što će kupus da pusti vodu. Tako da želimo borč da nam bude gust. Znači, dodat ćemo otprilike nekih pola litre vode, je sasvim dovoljno. Pustit ćemo da provri, smanjit ćemo temperaturu i ostavit ćemo pola sata da se kuva. Ruski boršč je gotov. Sad ćemo da sipamo. Mine svih nas iz 50 i neke za zaklet. Miriše mnogo lepo. Evo sam stih, ne spominjem prošlost ni bitke daleke, jer rođen. Stavljat ću tanjer ovako sa strane i uzimam nekoliko kašika pavlake kisele i dodajem, ako se sećate s početka recepta, onaj sok što smo odcedili od cvekle. Sipam ga u pavlaku i pavlaka će dobiti lepu roze boju. Sumnjaju neki da nosi nas pogrešan tok, jer slušamo ploče i sviramo rok, al negde. Dobro pomešajte da se pavlaka s ovim sokom lepo sjedini. Pogledajte ovu boju, fenomenalno. Sipamo pavlaku na boršč, slobodno obrnu pavlake stavite i dodajemo malo peršuna. Dobro znam, računajte na nas. Sumnjaju neki da nosi nas pogrešan tok, jer slušamo ploče i sviramo rok. Morat ću da probam. U nama je bitaka plan. I kažem vam šta dobro znam. Računajte na nas. Slušajte, drug Tito je znao šta je. Jer slušamo ploče i sviramo rok, al negde u nama je bitaka plan. I kažem vam šta dobro znam. Računajte na nas.